Mora da je bilo vrlo uzbudljivo kad si došla takva. Mislim, pogledaj, čekaj, evo i lišće je. A po tebi imaš čak i list na sebi. To mora da je bila neka baš gusta šuma. Ajde, hoćeš žvaku? Možeš, eto, dok, evo, ja ću da uzmem. Uzmem ti jednu. Uzmi. Pa dok pokušavam da te očistim, da malo se bolje koncentrišem uz žvaku. Da vidim samo šta bi mogla da... Pa dobro, stavit ću rukavice za svaki slučaj. Ipak je to bila tropska šuma. Dobro, evo. I šta kažeš? Kako si se provela tamo? Bilo dobro. Pa dobro, jesi li imala zaštitnu vakcinu i to sve? Dobro je. Zato što tamo haraju svakakvi komarci i ostalo. Mislim, ne bi se ja baš tako zezala za tim. Dobro. Evo. Čekaj da vidim. Čekaj. Morat ću da upotrebim i malo svetlosti da to bolje vidim. Evo da. Baš si zamazala žešće. Naravno, sredit ću te i odnekovat ću te. Nema problema. Evo, doneću šta treba i vraćam se odmah. Za početak ovdje sam spremila vodu i sunđer jer moramo da te očistimo. Znači prvo grubo da te samo da iscetim lepo. Dobro, drži se sad. Baš. Dobro. Ovo je dosta, boga mi. Dok samo da isperem još. Ali čini mi se da sam već... Čekaj, probat ću malo i grubljom stranom. Da. Dobro. Čini mi se kao da je već malo bolje. Sad ću da okrenim i ovu malo mekšu stranu. Dobro. Ok.
ti odnegovati kožu. Vidim da ti je dosta ispucala. Možda nisi baš puno negovala za vreme tog kampovanja. Pa da, gde možeš u šatoru i sve, mislim, ono, vlažne maramice i teraj. Dobro, evo sad ću da ti ti sredimo kožu očas posla. Malo ću da, pošto je ovo sad bio tonik za čišćenje, sad ću da uzmem drugi tonik koji će da, pomoću kog ću da ti malo hidriram lice. Baš onako za hidrataciju. Da. On će te tek preporoditi. Znači samo ću ovako da natapkam. Da, on je odličan. Odličan. Baš onako ti koža upije hidrataciju svu i bude potpuno hidrirana. Malo ćemo da duvamo da ti se što pre upije. Odličan je zaista. Ima da budeš preporođena potpuno. Nadam se da ćeš sad malo više da odmaraš, pošto si imala i previše uzbuđenja u prethodnih 2 nedelje. Samo toliko ćeš da odmaraš. Svaka ti čast. Ja nisam toliko avanturistična, ali svaka ti čast. Ideš dalje. To je za svaku pohvalu. Dobro, ajde sad da ti nanesem jedan serum koji će također da ti onako pomogne da što više se zaključe ta hidratacija u koži. I pomoći će ti da ti se zaleče te neke sitne ranice koje si stekla u tim vrlo nepovoljnim uslovima. I šta kažeš, bila kiša skoro sve vreme. Boga mi. Evo samo malo na lice, malo na čelo, malo na bradu, malo na nos i sad ću ja to da razmažem također i da natapkam lepo. Tako. Super. Jel da je već bolje? Ne osjećaš nikakvo zatezanje? Pa da. To je jako bitno negovati kožu, posebno kad ideš u tako neke ekstremne klimatske uslove. Pa znam, razumem ja to potpuno, ali nekad poneseš neku par kremicu i tonik sa sobom, ti svakako nosiš ranac, jel da? Neko malo putno pakovanje spakuješ, da možeš da, malkice da, jer ti koliko puta u toku godine odeš na razne ekspedicije, svakako, jel, to sad si trebala da se organizuješ. Dobro.
pričekat ćemo da se upije i ona lepo, ali za to vreme mogla bih da ti stavim i oko očiju kremu. Da, imam super kremicu za oko očiju, mada mi je već pri kraju, ali poslužit će još. Jel? Evo, pa ću da stavim istovremeno ispod oba kapka ovako. Dobro, malo gore na ove gornje kapke, mada ako ti nisu suvi ne moraš, ali imala sam višak pa eto šta, ima da te potpuno oporavimo od svega. Ja bih ti sad onako da te malo kad sam te ovako lepo odnegovala, stavila bih ti malo sjaja na lice i malo sjaja na usne, čisto da plesneš onako, da se tvoj dragi zaprepasti promenom. Može. Evo prvo ovaj sjaj za usne. Da, ovo sam skoro nešto uzela, super je. The Super Peptide od Essence. Da, mnogo je zgodan. Malo daje i boju, a tako lepo hidrara, evo. Da. Tako. Sad ovako razmaži lepo i to će super da ti prija. Biće super, ja ti kažem. I sad ću da ti naprskam, u stvari neću sad da naprskam, prvo ću da ti stavim malo highlightera na lice, može. Baš će onako da ti sine lice, pošto si preplanula i onda će dovoljno će ti biti highlighter na neke ključne tačke, ima da zasijaš, samo tako. Evo, našla sam ovu četkicu, tako da ćemo lagano da ti ovako stavimo prvo ovaj highlighter. Da, ja sam isekla nokte, pošto sam zacepila sam, vidiš, nokat na pola prsta. Biće vrlo teško odgajiti ih ponovo, ali šta da se radi, tako je to kad pereš sudove stalno. Evo ti, vidi kako je lepe, super iške. Malo ćemo tu da ti čelo prvo. Preš.
koji će onako da ti ostane sve dok se ne budeš ponovo umila. Ti zatvori oči, a ja ću da prskam, u stvari ja ću da ti zatvorim oči, onda ću da prsnem. Da, ovo je uljani sprej i baš će lepo onako da ti zasija lice, plus zaključamo hidrataciju